Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što možete primijetiti, danas smo u kuhinji i danas ću da vam predstavim jedan od meni, pa ne mogu reći najdraži kolač jer nije, ali jeste jedan od dražih kolača. To je u suštini lijena pita ili kolač sa kokosom, sve zavisi kako ko voli da ga zove. Ne znam da li ste čuli za njega, ukoliko niste, obavezno ga napravite, nećete se pokajati sigurno. Danas ne treba nam puno sastojaka. Prije svega, ja sam pripremila sa strane 800 ml vode, kilu šećera i par komadića, to jeste par kriškica limuna za agdu. To sam sa strane ispustila, pred kraj kad se kolač ispeče ću staviti jagdu. Za kolač nam treba 2 pakovanja jufki, 6 jaja i 1 čaša šećera, to ću vam sve pokazati, ali samo ovako da vam prvo kažem. Znači 6 jaja i čaša šećera, ona se muti, kada se to fino umuti, mikserom doda se malo više od pola čaše ulja, čaša pavlake, to su vam 3 prepune supene kašike pavlake, 100 grama kokosa i 2 praška za pecivo. Fino sve to umutite, naravno pomastite pleh sa uljem, svaka se jufka premaže, fino znači je razmažete i kada se sve završi izrežete je prije pečenja obavezno, to ću vam pokazati, vidjet ćete naravno. Peče se, sve zavisi kakav vam je šporet, ne mogu vam ja reći sad da ga pečete 40 minuta da vam izgori ako vam je prejak šporet. Znači vi vidite, ja ću vam pokazati kako izgleda kolač kada je pečen. Ukoliko vama treba manje vremena, ali ja ću vam reći koliko se meni pekao kad sve završi, naravno kad vidim koliko će se peći. Kada se ispeče, znači zalije se agdom. Kolač znači čim izvadite iz rerne, a agda treba da bude ne hladna, ali mlaka ono. Znači kada se kolač ohladi, ponovo ga izrezati, po tome što smo prethodno znači rezali. Ukoliko je nekome kolač suh, naravno može se još dodatno napraviti agde i zaliti, sve zavisi kako ko voli. Znači sve stvar ukusa i jedemo ga. Tako da uživajte, obavezno napravite ovaj kolač, komentarišite dole kako vam je ispao, da li vam se svidio, šta bi vi dodali, odzeli slično i obavezno ako niste, pretplatite se na kanal jer sva što ćemo da pravimo, kuhamo, pričamo o svemu i zapratite me na Instagramu. Eto, hajde da vam pokažem sastojke i kako to sve to pravimo. Evo vidite, pored gejnera imamo 6 jaja i čašica šećera. Kada se to umuti fino, dodajemo, evo vidite koliko je tu, malo više od pola čaše ulja, čaša pavlake, kao što sam vam rekla, 3,5 kašike supene, 100 grama kokosa i 2 praška za pecivo i naravno 2 jufke neophodne. Malo ulja naravno će nam trebati za premazivanje pleha. Ovdje sam pripremila 800 ml vode i šećera 1 kg kao i limuna. Sad ćemo staviti jagdu da se kuha zato što nam se ona treba ohladiti da bi se mogla staviti preko kolača. Evo ga, agda je prokuhala, ona će se kuhati jedno možda 5 minuta, eto. Kad stavite na kašiku da je malo ovako kao slipalo, pokazat ću vam, mislim tako ja provjeravam, tako sam navikla, ne znam kako vi provjeravate ovom dobra agda. Kad je provjerila, stavila sam par listića limuna, sada evo vidite kako to treba da izgleda. Pleh sam namazala. Malo malih poteškoća, pukla su jufke, ali nema veze.
Ja sam na dno stavila 2. Eto, čisto da ono imam na dnu neku, da kažemo, podlogu. Naravno, kao što sam vam rekla, svaka se mora fino, dobro razmazati. Ne morate vi sad nešto previše trpati na ove jufke jer će na svaku biti malo fila. Svaku sam namazala filom, svaku sam fino razmazala, samo sam posljednju malo uljem, čisto da mi ne zagori odozgo. Sad trebamo da izrežemo. Sad ga stavljam u rernu i čim se bude ispekao, ja ću vam pokazati kako izgleda. Kolač je gotov. Vidite, sad ću ga izvaditi da vidite, ja sam ga pekla 20 minuta na 200 stepeni. Znači na 200 stepeni sam ja pekla kolač 20 minuta otprilike, dok je kolač bio u rerni, Agda se ohladila tako da je bila taman nekako mlaka da se može sad zaliti kolač kada sam ga izvadila. Sada ćemo zaliti Agdom kolač i to bi bilo to. Nakon toga kada se ohladi ponovo samo izrežemo još dodatno da ako nam se spojilo, jer znate kako fil spoji nakon pečenja kolač. Naravno, ako vam malo bude Agde, vi možete uvijek napraviti i dodati još. Ja sam svu Agdu istresla, sada ćemo čekati da se kolač ohladi, po tim linijama ćemo ga opet izrezati i da vidimo hoće li se svidjeti jerkozi. Eto ljudi, to bi bilo to od ovog videoklipa, nadam se da ste uživali, nadam se da vam se sviđa recept, bit će ih još mnogo, tek smo počeli. Još ću poslije ove odjave naravno vam snimiti da li se sviđa Erminu. Što se tiče kolača, on je baš težak, ne sviđa mu se baš sve. To bi bilo to, naravno pretplatite se i zapratite me na Instagramu, lajkajte video i komentarišite, a mi se vidimo idući put. Ljubim vas. To meni izgleda ako baklava. I meni izgleda, ali ima mi ukus takav, samo što... Lijena pita s kokosom, jel? Da. Pa dobro izgleda meko. Prvi utisak je da je dosta mekano, to vam se sviđa. Drugi utisak je da imam u ustima okus kupusa. Pa nemoj o tom razmišljati. Nikada život nisam ovo jeo, mi se sviđa. Ozbiljno se sviđa. Allah, mi se sviđa. Ne smijem više. A tvoj, vidim da se sviđa, čim skrinu i treći za ovoga. Znači top je. Odlično je. Hajde idemo.